Here's what a tiny deal. Come on, look at this. They don't flap. No, thank you. Он сам дорог. Ina vidi pika tamo u Srebrenici. Gleda ona gledača. A naravno. A? I ti dobro pio. Ti ne mere poznat vas. Ti mi vas ti. Kako ne? Oj. Ajde, kurila svet, ajde. Ođe, ođe malo osavljava, ajde. Solce, ovo je osavljava starinsku. Ovo kako vidi. Ajde. Evo te osjeća. Evo, hodi u čašu. Ajde, ostane ovo. Ajde, uz dolo glavno, ja tu vidim, ajde. Kušite pa da... Tega? Debi, ovo. Sida kontrola da bi bio.
emisi prateći opremu. Ja. A to ti je, to, to je to, mislim. Ja, žaba i kose, to je to, žaba i kose, ja, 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 ja. Na kraju su mi igra sabrati, a i ovi. Ja, reći, možete li ti? Ja, ne znam da ti radim u to. Ne znam da ti radim u to. Moje su dati uprava rodi, ne veš. Jelba, pokoja se mora, dok ti nema. Dakle se on nama zdravi živi. Nemojte se ti prava, a jela pogotovo. Jas. Što vas komandira ovo? Samo ti jedi. E, to vas. Prednje puta ti jedi. A njih je petom. On je ovo trigo. Jes našo, jes? Na kraju ove emisije vjerovatno će ići iz dana u dan će ići. E, tako ovi svi bar obećavaju, a naš što ima što radi bar ćemo se založiti da bez obzira kako se završi, kako bude da ostane ovaj... jedan sat da mi se imaš. Jer na kraju krajeva meni je interesantno kad ljudi posle. Kod Sarajeva. Da. On nigo ne znao, nema nikog. Ja, ja, ja. Ali kad posle moji ljudi ovdje. A, znaju. I sad su interesantni. Radu samo. Sve to znaš. Odi kod Sarajeva znaš. Onda sad mi ide nija Sarajeva. Sam će kod, sam i kod kudera. Ja, ja. A drugo hoće. I još ima vrena i kod. Još jednu stvar, jer i oni sigurno gledaju. Porima se na dva fronte. Jo, jo. Pozvali ga. Jes? Braniš. Proša ve, ver vanji, ne gona. Ne, ne, mora, ima tri metra, kijem se. To je ve, verovac. Ali ovo je ono... Kao kačuše što smo zvali, ja, onaj snop manji. Kratko. Ovo, od onog snopa kratko. Da nije ono što bude na onim... izrašivanja raketa, to bude na transportnom vozlu. E, to je to. Onako nešto. Ono četiri tije što je imala godina sve. Ima on i rakete, ima, ima on možda 30 čevija. Kao snop, znaš, izgleda. Kao metar drva složi. Jedan metar su živio. Ono moj radi na njemu kao... Arava, djede! Kako je, djede? Alo! Ima ovako iz tušina. E, Ida, ti, teba još koje pivo. Sam se mač. Ja. Ima li još ko našta nije bilo? Ja čuo za zdaj da hoćeš. Da li nisi na prezvodnijući? I ja juče čuo. Kosidba je završena. Evo ovdje su kosi na oku. Ja bih postavio samo jedno pitanje, ako mi zna ko odgovoriti, a to je da li je isto ili kosio ili vodonosio? Razlog. Valjda isto, bitno učestvo, valjda se učestvuje svi zajedno, pa neko mora vodu nositi, neko mora i kositi. Ne možete bez vode. Sad imamo način. Ne možemo svi biti na liniji, neko mora i kositi. Ja teže, mora vidimo. Je malo ko da se umorio? Ne, Boga mi ne. Bilo nas je puno, to lako. Ja koliko vidim, ovo je vaš zaslužni odmor bio. Vi ste došli sa linije da se malo odmori. Pa taj vaš odmor iskoristili ste na drugi način. Moramo tako, drugačije ne može. Neko mora raditi. Bog dao, rodina rodila, a ja nešto koristiti. I u ratnim uslovima treba rad, obezbijet hranu, obezbijet namirnice i sve ostalo. Treba biti naspra.
treba misliti na sutra, jer mi se nadamo da ovaj rat neće vječno trajati, da sve ima svoj kraj, pa i ovaj rat. Trenutno je primir. Bilo nam neko od dvorata znao. Rata, jel da ne ima nešto reći, pitne? Kako rata, su primiri pošti? Ne, ali pitne je neki Pa relativno se pošti, ima ono pomalo poškaranje i poneka granata, ali što u svemu onako. Sad bolje nego što je bilo prije, sad kako će biti do kraja, ne znam. Za ovih 14 dana ako se treba do kraja. Mi se nadamo da će uskoro i kraj svemu. Pošuje napornog rada. Bilo bi dobro da se malo i založi, jer domaćin nam je sve ovo pripremio, a momci su snage potrošili. Treba će snaga nam za liniju i tako dalje. Pitaći vas domaćina kako si zadovoljan sa ovim momcima koji su obavili ovu radnu akciju. Dobro, ja prvo ko čovjek sam zadovoljan sa ovom jedinicom koja je u Mirinčima već 3 mjeseca. Momci su zlati, pravi su borci, nisu nikad linije napustali. Sve što treba oni učiniti, oni čine, daju. Nije samo da mene su došli kostom, su čitanju tu činuku. Kako god da treba oni pomoći. Tu su moja dva sina, dva dragovoljca. Dajem, činim i nek svi ostali čine koliko damo, ja ću dati još više. Daću sve osim djece i unučari svoje. Sve ću dati za slobodu, za pravdu. A nek pojedini, nažalost pojedini, što bježe, izvlače svoju djecu, izvlače svoje imanja, nek se vrate i vrane svoju zemlju, svoju kuću. Jer nema druge kuće, nema druge zemlje, nema druge djece, to je naše. I moramo se sve sa dobrodi. Sutra nek mi daju vitralje, zjavno se dvoja dva sina, zajedno s njima se vodi. A sam nek mi neko ostane pa čuva djecu, nema kunčar, ženu i snahe koje su djecu čuvaju. Eto ga za toliko. I momčima hvala, sve što im treba, a mogu ja ću im učiniti. Hvala, hvala, Bogu.